Sutra, gospodine Popoviću, sednica gradskog veća, nakon toga sledi sednica Skupštine grada. Kao što smo već čuli, sam finiš izrade budžeta i on će biti prezentovan odbornicima, pored ostalih jedna od najvažnijih tema predstojeće sednice. Sutra je gradsko veće, ali to veće nije samo za Skupštinu, koja će biti tek 16. To je veće vezano za deponiju i obavljanje delatnosti deponije za premošćivanje ovog perioda, pošto je tu izabran novi direktor i taj direktor treba da ima neke programe i planove do kraja godine. Prema tome, taj deo će se obrađivati na veću, a iduće nedelje negde, otprilike računam tu da li će biti sreda ili utorak ili ne znam koji dan, bit će ponovo gradsko veće koje će razmatrati ove tačke dnevnog reda koje su bitne za Skupštinu i koje će biti na samoj Skupštini. Jedna, znači, od najbitnijih tačaka, to je budžet grada Pirota, kao i svake godine. Mi smo imali tu neke sastanke vezane za budžet. Bilo je sigurno oko 40-50 ljudi koji su razmatrali i davali saglasnosti na budžet, ili su davali primedbe, ili su tražili neke izmene na predloženo. Tako da je to na neki način već usaglašeno, čak je bilo i ono participativno, mislim da se zove tako, učešće u građana u budžetu, i to je prošlo. Znači, mi smo ga, da kažem, jednostavno na neki način skockali onako kako je moguće. Po meni, taj budžet je i razvojni, i socijalni, ali tu postoje još mnoge stvari u okviru ovoga budžeta, gde, da kažem, neki repovi koji se vuku od ranije, zbog nekih grešaka koje je neko nekada odradio i sad je to došlo na neku vrstu naplate, znači moramo sve to regulisati, ali to je sve u okviru toga budžeta, tako da ćemo, recimo, sad imati i za škole vezano za prevoze, i za dečije vrtiće, više naplaćenih sredstava i tako dalje. Znači, gledat ćemo sve to da očistimo, da uđemo u 2017. godinu potpuno čisti. Ali opet postoji deo sredstava, i to popriličan deo sredstava, koji će biti za razvojni deo, odnosno za investicije za grad Pirot. To bi po meni bilo otprilike važno za budžet. Sve ovo ostalo, kako će i koliko i kome se raspoređivati, to ćemo vidjeti na samoj Skupštini. Tako da, nadam se da ćemo da ga usvojimo bez nekog posebnog problema. Na kraju odbornici su ti koji će da daju ton svemu tome, diskusiju, pa ćemo vidjeti kako će sve to na kraju se završiti. I ono što je jako važno, to ste isticali, da se projekcija budžeta zasniva na realnim osnovama, na realnim potrebama i mogućnostima. Tako je, ja uvek govorim to, treba realno gledati, realno postavljati stvari, zato postoje rebalansi, recimo, ako niko nije taj savršen koji će da sve predvidi maksimalno do kraja. To je nemoguće praktično, ali zato postoje ti rebalansi koji, kad se sagleda, vidi se da li ima nekih viška sredstava ili nema, ili gde smo možda prekoračili nekome, a nisu mu potrebna ta sredstva, znači onda se to... Ili iskrslo neke druge potrebe. Ili iskrslo nešto vanredno i tako dalje, to se nikada ne zna. Znači, onda u tom rebalansu se reguliše sve kako bi se dovelo do nekog, da kažemo, savršenstva koje bi trebalo. I vrlo kratko, samo da li je obiman dnevni red? Pa on nije u suštini obiman, tu je negdje do prilike 7-8 tačaka maksimalno, ali svaka tačka za sebe zaslužuje pažnju.